Hoćemo li pre roka na birališta? Kakvi su međustranački odnosi na političkoj sceni Srbije i Vojvodine i da li je danas autonomija Vojvodine obesmišljena, o tome i drugim temama? U Politbirovu razgovaramo sa liderom Lige socijaldemokrata Vojvodine, Nenadom Čankom. Gospodine Čanak, znači ne mogu da ne počnem razgovor sa time da li smo danas u Srbiji bliže izborima ili rekonstrukciji vlade? Srbija je uvek blizu izbora, ali do njih obično ne dolazi kad treba. Drugim rečima, ja verujem da će doći do određene rekonstrukcije vlade, tim pre što ova vlada nema nijedan razlog da ide na izbore, to je najjača stranka u vladi, to je Srpska napredna stranka, nema razloga za izbore. Oni ovako imaju dominantnu ulogu u društvu, njihov lider Aleksandar Vučić uživa ogromnu podršku građana ovog trenutka i ja mislim da njima apsolutno izbori ne bi išli u korist. Iz jednostavnog razloga šta bi mogli da dobiju? Mogli bi dobiti još poslanika, ali bi takođe dobili zastoj u svemu što rade od godinu dana. Dakle, izgubili bi jako mnogo u hodu, a to ja mislim da njihovi međunarodni prijatelji ne bi lepo gledali. Njihovi međunarodni prijatelji su do skora bili vaši međunarodni prijatelji. Ja bih to ovako nazvao. Ti prijatelji nisu prijatelji ničiji, nego su prijatelji određenog tipa projekta za koji se zalažu, koji se poklapao sa našim, a eto sad odskora se poklapa i sa planovima ove vlade. Ova vlada je napunjala godinu dana. Kako biste ocenili rad Dačićevog kabineta? Ja bih bio vrlo zadovoljan kada bih mogao da kažem da je to Dačićev kabinet. Zato što je očigledno da Dačić nije najjača osoba u tom kabinetu, što naravno ne znači da ta kompletna vlada ne može da se ocenjuje kroz rad između ostalog i Ivice Dačića. Ivica Dačić koji je uzeo na sebe da bude predsednik vlade i ministar policije nije dovoljno uradio kao ministar policije na recimo stvarima koje su vrlo važne za Vojvodinu. Nemojte zaboraviti da Novi Sad posle 3,5 godine i dalje nema načelnika policije. Na Novom Sadu fale stotine i stotine policajaca, a da ovde u Novom Sadu je Ivica Dačić pravio proslavu dana policije i krsne slave policije. Naravno, pitanje otkud krsna slava policiji, obzirom da je krsna slava porodična slava, porodična proslava u pravoslavnim porodicama, a u sekularnoj državi državni organ da ima krsnu slavu je malo, najbolje rečeno, čudnovato. Ali dobro, ostavimo to na trenutak na stranu. Dakle, Dačić nije uradio dovoljno što se toga tiče, pa čak nije ni objasnio zašto to nije uradio. Tu bih mogao da stavim ozbiljne primjere. Drugo, borba protiv korupcije koju je ova vlada gromoglasno najavljivala u startu, koja je zaista u imidžu se i pokazala kao nekakva aktivnost kojom se oni bave, je počela da bude dosta sumnjiva. Iz jednostavnog razloga što kao da se stalo. Nije bilo dosta uhapsiti Miškovića ili ovoga ili onoga. Uhapsiti možeš svakoga. Ali šta ćemo sa sudskim procesima? Šta ćemo sa dokazivanjem svega toga? I šta ćemo recimo sa činjenicom da ovde u Novom Sadu jedna od najvećih skandala, jedan od najvećih skandala koji postoji, to je skandal oko ATP Vojvodine. Niko nije izveden na suda kamoli uhapšen, a odgovorni su koalicioni partneri upravo ove vlade, na prvom mestu Maja Gojković, bivši gradonačelnik Novog Sada, Maja Gojković. I sad na jedan put dolazimo u poziciju da se opravdano može posumnjati da partijska pripadnost počinje da biva bitna u borbi protiv korupcije. Čim je tako nešto slučaj, ona to nije borba protiv korupcije, nego zloupotreba borbe protiv korupcije u borbi protiv političkih neistomišljenika. Što ja mislim da je veoma štetna stvar za ovu vladu, tim pre što ne verujem da je to bila osnovna namera kada se s tim počne. Ima li nešto dobro što je uradila ova vlada za ovih godinu dana? Idite na bilo koju konferenciju o štampu te vlade, pa će vam oni pričati sve i svašta o tome šta je ta vlada dobro uradila. Ja, kao čovek iz opozicije, bih ovog trenutka se zadržao na tome da ova vlada je napravila, kazaću, pomake u borbi protiv korupcije, ozbiljne iskorake u međunarodnoj politici, u smislu normalizacije odnosa sa Kosovom, normalizacije odnosa sa susedima i tako dalje,
Mislim da je na međunarodnom planu dosta urađeno, mislim da je dosta urađeno u popravci imidža cele zemlje, ali oni osnovne stvari, znači bolji život, privlačenje investicija, izlazak iz ekonomske krize, nova radna mesta, tu mislim da nije urađeno, najblaže rečeno, dovoljno, da ne bih rekao da nije urađeno ništa. Kako vidite rekonstrukciju vlade, kao kozmetički potez Dačića, Aleksandra Vučića i Mlađana Dinkića ili koraka boljem sutra? Kada se spomene rekonstrukcija vlade, ja se odmah setim jednog starog dobrog vica. Epske ličnosti Muja i Hasa, pa je Muja otišao u Njemačku, obogatio se i zove Hasu da ga obiđe, dođe njegov prijatelj Hasa. Lepo se oni pozabave, ovaj ga lepo primi, lepo večeraju, regularno spavaju, ali Hasa usred noći oseti stomačne tegobe i mora da pronađe toalet. Nemogući da pronađe toalet, a sad je već priterala velika nužda, on nađe na fikus. Izvadi fikus iz saksije, obavi šta je imao, zatvori fikus i ode da spava. Izljube se oni ujutru i ode Hasa natrag u Bosnu. Kroz mesec dana stiže pismo od Muje. Dragi Hasu, priznaj šta si radio i gde, jer smo se već 3 puta selili, a još uvek smrdi. E, to je vic koji mene uvek podsjeti na rekonstrukcije vlade u kojima se na kraju opet nađe Mlađan Dinkić. Jednostavno, dogod je Mlađana Dinkića u vladi, dotle ona nije rekonstruisana. I tu dalje priče nema. Zato što, ako vi imate nešto što je simbol parazitizma političkog u zemlji, to je grupa okupljena oko Mlađana Dinkića. I to traje tako od 2000. godine, ja svedočio, kako je bez političkog angažmana on se pojavio kada je DOS preuzeo vlast u Srbiji i postao alfa i omega Narodne banke Srbije i uopšte finansijskih tokova u Srbiji. Bez Božje volje i potrebe, nikom ne polažući račune, smo dolazili u poziciju da ne znamo 4 godine, 3 godine, koliko. Šta se uopšte događa u Narodnoj banci? Jedino što znam je da su sve domaće banke uništene i to za čiji interes. Znam samo da je član njegove stranke, izvesni Jelašić, koji je bio takođe guverner Narodne banke, sata kad je otišao sa mesta guvernera Narodne banke, postao direktor strane banke. A umeđu vremenu se bavi uništavanjem domaćih banaka. Znate kako? Ako to nije konflikt interesa, ja ne znam šta je konflikt interesa. Ako to nije zloupotreba službenog položaja, ja ne znam šta je zloupotreba službenog položaja. Jer nemojte zaboraviti, mi smo imali i u vreme Slobodana Miloševića JUL, koji je ničim izazvan vladao ekonomijom Srbije, samo zato što je to bila ta krevetna koalicija Slobodana Miloševića i Mire Markovića. A ovde imate još goru situaciju da po inerciji, po jednom nasleđenom stilu funkcionisanja, mi stalno imamo problem da se neki ljudi pojavljuju bez Božje volje i potrebe i da se nikada njihova odgovornost ne otvara. Dogod u Srbiji ima nedodirljivih, dotle ova zemlja ne može biti ozbiljna zemlja. Kad vi ne možete da postavite elementarno pitanje 13 godina Mlađanu Dinkiću oko svega ovoga o čemu govorimo i nikako ne dolazimo do jasnog odgovora. Šta se tu zaista događa? Ko je doveo na vlast Mlađana Dinkića? Očigledno to nisu uradili građani ove zemlje, nego interesi, čiji sigurno ne građana ove zemlje. Kako vi očekujete, dakle, bilo kakvu priču o rekonstrukciji, ako ćete se ona svesti na to, hoće li Milutin Mrkonjić biti ministar ili neće biti ministar? Postoji jedna teorija da su stranke u vladu gurale svoje jake stranačke ljude i da odricanjem bilo koga od njih se pravi unutarstranački problem svakoj od tih stranaka. Ali ja postavljam jedno malo pitanje. Da li vlada postoji zbog stranaka i njihovih unutarstranačkih odnosa ili postoji zbog boljeg života građana Srbije i naročito Vojvodine? U poslednje vreme izneli ste niz kritika i na račun Demokratske stranke, posebno na pokrajinski odbor ovde u Novom Sadu. S njima ste u koaliciji, naravno, ovde u Vojvodini. Da li to znači da vi u stvari sada podržavate manje lošu vladu pokrajine kao što ste nekada podržavali Cvetkovićev kabinet? Može se to tako nazvati. Zbog toga što mi smo došli u poziciju da praktično
danas, kada pogledate, vlada, predsednik vlade Vojvodine, govori o tome kako su u Vojvodini potrebni izvorni prihodi. I ubi se objašnjavajući kako je dosta više s tim transfernim, nego da idemo na izvorne prihode. To su priče za malu decu, iz jednog razloga jednostavnog. 4 godine je taj isti predsednik vlade bio takođe predsednik vlade, ali je njegova stranka imala, što bi rekli, u Banatu i nož i pogaču, što se tiče cele ove zemlje, i mogao je da uradi mnogo više za Vojvodinu nego i za instituciju pokrajinske administracije nego što može sad. Ali sada se setio da citira Ligu socijaldemokrata Vojvodine, koje to piše u programu 23 godine. Zakonodavna izvršna sudska vlast, pravo na imovinu i izvorne prihode, garantovano Ustavom. To su naši principi. Savez vojvođanskih Mađara čak vam je to kao opasku uputio da kada se rešavalo bilo šta vezano za Vojvodinu, da su često ostajali usamljeni. Ja mogu da primetim samo jednu stvar. Savez vojvođanskih Mađara jednom nije glasao za budžet u Republičkoj skupštini. Jednom. Dovodeći u pitanje opstanak vlade Mirka Cvetkovića, koja, ponavljam, nije bila bog zna kakva. S druge strane, isti taj SVM, ista ta demokratska stranka, 31 put, ponovit ću, 31 put nisu podržali stavljanje na dnevni red Skupštine Vojvodine pitanje privatizacije NIS-a, to jest vojvođanskog Naftagasa, i njegovu prodaju po pare koje su duplo manje od količine para koliko u zadnjih 6 godina srbijanska administracija duguje Vojvodini po uskraćenim prihodima koje po ustavu pripadaju. Dakle, nama je uskraćeno 800 miliona evra, a NIS je prodan za 400. I sad ja postavljam jedno pitanje. Zašto 31 put oni nisu stali na stranu Vojvodine, a nas prozivaju za jedan put, koji nije bilo pitanje Vojvodine, nego je bilo pitanje opstanka Republičke vlade. Znači, pričamo o potpuno različitim stvarima. Ali naravno, oni to nikada neće reći i priznati, jer kada bi to priznali, morali bi da odgovore na sledeće pitanje. Kakva je to koalicija Demokratske stranke, Lige socijaldemokrata Vojvodine i Saveza vojvođanskih Mađara? Po kom, što bi rekli ovi na ulici, po kom kursu? Na jedan put. Na jedan put. Pa nema. A evo zbog čega. Ako je demokratska stranka ima najviše poslanika i najviše glasova, dobro, ima najveći uticaj, ima predsednika vlade. Koja je druga stranka po snazi? Liga socijaldemokrata Vojvodine. Koliko je Liga socijaldemokrata Vojvodine dobila glasova? Duplo više od Saveza vojvođanskih Mađara. Ima znatno više poslanika od Saveza vojvođanskih Mađara, a milošću Bojana Pajtića i demokratske stranke, Savez vojvođanskih Mađara ima predsednika Skupštine Vojvodine, iako to mesto po svakom pravilu pripada Ligi socijaldemokrata Vojvodine. Da li ovo mogu biti argumenti, gospodine Čarev, za prekomponovanje vlasti u pokrajini? Kako bi vaša uloga bila u tome? Se nudite vi nekome sad trenutno ovim kritikama vaših koalicijnih partnera? Pošto vidimo da je trend u Srbiji ta prekompozicija. Prvo, to oko nuditi se, to pristojne devojke ne rade, ni pošteni političari. Verujem da ćete se složiti da je moguće da postoji i jedno i drugo. Apsolutno. Drugo, nemamo mi šta kome da se nudimo. Mi se nudimo samo i isključivo građanima Vojvodine sa svojim programom. Koliko nas oni podrže, toliko nas i interesuje sve ostalo. Mi smo imali jedan pomak u načinu razmišljanja, zato što je taj pomak proistekao iz činjenice da, recimo, kao što sam rekao, Ivica Dačić je odlučivao ko će formirati vladu pre godinu dana, ali danas više od Ivice Dačića i SPS-a ne zavisi ko će formirati vladu. Nego je potpuno obrnuto, sada SNS može da, vođen Aleksandrom Vučićem, formira vladu pronalazeći neophodne poslanike za većinu. To je potpuno druga situacija. Mi smo došli u poziciju da, recimo, zbog jednog autističnog i vrhunski nekorektnog ponašanja demokratske stranke prema koalicijskim partnerima, gde mogu da vam dam toliko primjera da neću da dam ni jedan, smo došli u poziciju da postane potpuno jasno da smo mi izgovor za nečinjenje. Da smo mi izgovor, evo, tu smo svi, ali nećemo uraditi ništa dok to demokratska stranka ne sprovede.
su priče za malu decu. Mi smo odlučili da idemo po projektima. Ko ponudi projekat i kogod je za evropski projekat, nam je mogući koalicijni partner. Mi smo insistirali 10 godina na lustraciji, na zabrani političkog angažmana ljudi koji su se 90. godina ogrešili o ovu zemlju i ovaj narod i ceo Balkan i celu Južnu Evropu. Umesto toga, nisu nas podržali niko od ovih velikih evropejaca dovoljno da to bude izglasano u Skupštini Srbije. Priča o lustraciji nije priča Lige socijaldemokrata Vojvodine ili Nenada Čanka koji neurotično traži neke neprijatelje, nego je pitanje moralnog ozdravljenja ove zemlje. Jel se većina građana odlučila preko svojih predstavnika da to neće? Prihvatam. Jel nećete? Ne morate. Ne morate. Mi nećemo zaboraviti. I borit ćemo se do sudnjega dana za to. Ali to ne znači da ćemo se isključiti iz političkog života. To znači sledeće. Idemo po projektima. Svaki projekat, jer na jedan budalast način ova aktuelna vlada Aleksandra Vučića i Ivice Dačića je uradila mnogo više za jednu godinu nego prošla vlada za 4. Nije to pitanje njihove samosposobnosti, nego i činjenice da su protekle 4 godine, znači u prošloj vladi, bili takva opozicija da bi napravili, spalili bi do temelja gradove ove zemlje, da je neko pokušao iz vlasti da se nađe stavčijem, da dogovara nešto. Ovo je znači opaska na račun opozicije u Srbiji. Hoćete da kažete da je nema, da nije konsolidovana? Ne, nego hoću da kažem to, da ne možete vi očekivati da postoji opozicija kada je ono što je danas pozicija preuzelo program na kome je opozicija jahala 4 godine. Pa šta vi očekujete? Da ja sad zato što je, ne znam, Ivica Dačić ili ne znam ko postao strašni evropejac, ja na jedan put treba da postavim veliko Srbije. Pa ne mogu ja otići od svojih ubeđenja koja su takva kakva su već 23 godine. Ali oni su otišli od svojih ubeđenja. Evo, ponovo se aktualizovala priča oko zakona o finansiranju nadležnosti koji čeka od usvajanja Ustava 2006. godine da ugleda svetlost dana. Koliko će uopšte ova najava Ištvana Pastora da će se polemisati o tome u pokrajinskom parlamentu može doprineti bržem formiranju zakona? Neće se tu desiti ništa. Jedino se razlog što pokrajinski parlament mora prvo i pre svega da izađe sa konkretnim predlogom zakona, da ga pošalje Skupštini Srbije i onda da izinsistira da se on nađe na dnevnom redu. Jer mi moramo isterati na čistac, jer vi ljudi hoćete to ili nećete. Dugi niz decenija je glavna strategija prema Vojvodini. Treba ih daviti polako da crknu sami. Jer ako ih budemo zaklali, prskaće krv, bit će ružno za videti. Nego ovako, da ih zadavimo. Da se jednostavno promeni sve to, da se promeni struktura stanovništva, da mlađe generacije potpuno zaborave o čemu se tu radi, da se to tako nekako uguši jastukom. To je ono što se događa iz 25 godina. I duže, naravno. Ali zadnjih 25 godina, evo, od tih 25 godina, 23 smo u nekom više stranačju. Poenta je jednostavna. Nema politike tamo gde nema odlučivanja. Ako u Vojvodini nema odlučivanja, ne postoji vojvodinska politička scena. Tačka. Sve se odlučuje u Beogradu, u Republičkoj skupštini, znači tamo mora da se i napravi pomak. Da bi se napravio pomak, Vojvodina mora da da dovoljno poslanika koji će bez obzira na svoju političku pripadnost insistirati na određenu ovome načinu odnosa prema Vojvodini. Pošto ti poslanici, presrećni što su ih iz Beograda uopšte prepoznali da postoje, ne pada im na pamet da se organizuju nešto što bi se zvalo vojvođanski kokus ili grupa poslanika iz Vojvodine koji će se brinuti o tome da njihov zavičaj, postojbina ili ako hoćete mesto gde stanuju, ima elementarno uslove da ne zaostaje tako da postane nerazvijeni region u Republici Srbiji, Vojvodina nerazvijeni region. Došli smo u poziciju da je Vojvodina sada, ako sad nije jasno do čega je dovela centralizacija, ne znam kad će biti jasno. Ako neko misli da će čiste evropske integracije taj odnos prema Vojvodini promeniti, užasno se vara. Evropska unija se ne bavi unutrašnjim uređenjem nijedne zemlje. I upravo zato, ako čekamo da neko drugi
pokloni slobodu, nikad je nećemo imati. Ovo je sramota za ovu zemlju, ovo je sramota za Novi Sad, za autonomnu pokrajinu Vojvodinu, da nam izumiru sela, da vam se rasprodaje zemlja pod nogama, da vam se prodaju rudna bogatstva koja su trebala da budu ulog u budućnost naše dece, da plate njihovo školovanje i njihova ove poslove, da multikulturalnost i multijezičnost Vojvodine ne postoji van zgrade pokrajinske skupštine, to je nedopustivo. Za sve to je odgovorna vlada Republike Srbije. Svaka vlada Republike Srbije. Da li će naprednjaci i socijalisti uspeti da izdejstvuju vanredne pokrajinske izbore? Mene više interesuje šta bi se dobilo tim izborima. Drugi raspored snaga u pokrajinskoj skupštini i u pokrajinskoj vladi koja ne raspolažu ničim. Zašto je to uopšte važno? Osim da se pokaže jedna potpuna ofanziva, ne znam, Srpske napredne stranke. Ja imam veliku brigu oko te stranke, znate. Ona raste velikom brzinom. Ali imate dve vrste povećanja mase. Imate rast i imate nadimanje. Nadimanje je, kako bih rekao, kad se puni nečim što je potpuno štetno, toksično i tako dalje, pa izaziva gasove i tako dalje. E, to je upravo ono što se događa. Jer kad ja gledam količinu karijerista koji utrčavaju Srpsku naprednu stranku, kad vi pogledate ko su šampioni Srpske napredne stranke, svaka čast Aleksandru Vučiću, svaka čast Jorgovanki Tabaković, ima ljudi koje ja lično vrlo cenim. Uza sve primedbe, politička neslaganja, opaske koje bih mogao da spomenem iz njihove političke biografije i tako dalje, ali ih cenim kao ljude od elementarnog integriteta. Na jedan put vi dolazite u poziciju da ta stranka ubrzano postaje deponija stranačkog otpada svih karijerista i svih drugih stranaka. Ako to tako nastavi, sve će to da se raspadne u param parčad na individualnim pohlepama i sitnoj korupciji koja će da izjede državno tkivo ove zemlje. Vi imate u Novom Sadu Igora Mirovića, imate Maju Gojković kao koalicijnog partnera, ljude koji su bili krvavoruki Šešeljevci pre 15-20 godina, ljude koji su ovaj grad zavili u crno sa skandalom sa ATP Vojvodinom, ali iz stranačkih razloga o tome nećemo razgovarati. I uzgled, ko je finansirao stranku Maje Gojković kada se odvojila od Srpske radikalne stranke? Možda bi bilo zgodno da o tome pitate nekoga u pokrajinskoj vladi, ali ne iz Lige socijalnog pokreta. Hvala vam puno.